Ovo sam ja, Dario, i glumim svoju ženu koja je zadobila opekotine trećeg stepena prije mjesec dana. A ovo je moja žena, to je njena desna ruka, nastradala ruka. Nakon što je opekla ruku, ona je dobila ljubičastu boju. Nakon toga gornji sloj kože je počeo samo da se guli. Dobila je savjet da maže razne masti i zato je prsti izgledaju tako žuto. Bro. Pa jeste kao da je preko malo zarasta. Ma popravlja se. Ma da, baš se popravlja. Baš sad izgleda kao... Ovako imam kao trume, da va... brate. Ovako imamo se izgledaju ljudi posle mjesec dana nakon što umro, brate. Ej, nema to ući, bre. Svašta se dešavalo, ali delovalo je kad ide ka boljem. I odlučili smo da ćemo snimati neki veseli vlog, ne znajući da je Goca dobila alergiju baš na jednu od tih masti koje je koristila. Šta si tu? Ovo će da eksplodira. Eksplodirat će? Če meni slomim noge. Da. Slomim ruku. Pa Dario, nemoj to da radiš. Odvrnem da im pukne ruka. Čekaj, koji se vrti desno? Lefty loosey, na levo se otvara. Dobro. Šta sada? Pa tako piše, evo pročitaj šta piše na telefonu. Kako napaliti bombu? Šta ti praviš, bre? Tek sad možda koristiš ruke i već želiš neku novu napast sebi napraviš. Pa jesi vidio? Dobro je, sad se stvaraju kraste. To je sad počelo novo, to nije da sad bilo. Ju, pa nije čuoš se linja, brate. Gledajte koliko on količina gustina boku. On ima tako je, brate. Ko je to? Ko je došao? Ko je ovo? Ko je ledik? Ko je ledik? Gle, ne prepoznaju ga. Zašto je stavio parfem i drugačije boje? Ruki ti se pozlatile, kako će baba da reaguje, a? Ne znam, brate. E, daš da bi sad boli jako i svrbi. Znaš, ako, znaš onaj svrab koji onako se pretvara u bol. Ne znam. Ja se uglavnom okupam u tom periodu. Ja ne znam šta da kažem. Za ovaj auto, brate. Taman kao, nemam nikakvih problema u životu, aj malo auto. On oseti, brate, on oseti da mi nemam problema. Iskočilo je nešto crveno za akumulator. A gdje je akumulator? Ovo tu? Evo ga. To je najgore stvar, toga se ja najviše bojim. Struje, znači. Nemoj dirati. Malo kao da je zarađao. Ne, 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 ne. Ugašaj. Dario! Nemoj me plašiti, Goco. Si se uplaši. Pa dobro, šta sam radim? Zarađao je, viš? Pa trljam ga malo, brate. Viš da je zarađao unutra, viš? Nije jako. Pa nije jako, ali dovoljno. Ako malo ga protrljam, možda će biti bolje. Uspjelo je? Nema error. Nice. Znači, nice. To je bilo, a? A, ili možda samo kao odlučio sad da više nema problema u životu. Isto nam i klima. Ne radi. Tako radi, pa ne radi tako. A vruće vam je? Da. Uživajte u letu. Stojim C4, doživite leto na najbolji način. Ajmo da, ajmo da se oženimo, da se venčamo. Pa zvanično postajemo kesigi i kesigi. Da. Meni nikad neće biti jasno zašto šta god da radiš u Srbiji, moraš da ostaviš sve svoje informacije. Svaki put piše matični broj, lične karte, ovog, onog. Ko čita to uopšte? Gde ti papiri stoje? Koga ovo što boli uvod za to? Ne znam, ja sam zbunjen. Uglavnom, pa ništa. Idemo da iznenadimo babu, baba je htjela jako dugo da uzme stolicu jaje. Ali ona ne može sedi u jajetu, ono što se ljulja, nego mora ovo sa nožicama. Da. Evo, baba, imam baba poz. Baba zavezana. Baba ima poz. Ćao. Hoće me premisliti da sedne u stolicu? Da, da. Gledaj, babo što je nestrpljiva. Gledaj, gledaj. Pič ti koje sad ću ja to da izvedem.
To si je stajala poz odmah. Nemoj govori šta je, čusti. Jaj, dobrodošli, kako ne moraš pričati. Čekaj, da je... Kako za pazar? I malo napred? Da je prodam za dinar. Još malo? Kuda znaš, meni više ne trebaš. Tako. Naočeni ste. Pa letilica. To ti stolica. Ja imam jedno ovako jastiče. Što ti donela s nešto? Ne. Pa di ja to da drži? Pa u dvorištu ili može i unutra. U dvorištu da. Može i unutra. Pa što se rašite na mene? Pa da. Ni to nije. Nemoj gledati. Ti. Hvala. Mama, karni. Ja ću da bi zagrljen. Izgledate kao kraljica, to vam je tron. Pa da, pa kad se ovo zavere. Ruku da vidite. Da vidim. Joj, bo, dobre oće, to samo mučimo. Viš kako? Joj, pa ja sam tako, evo i sad ožilja kod ovaj veliki ostao. Povukla šerku, to sa... Jao. Mene od nas to magne bole. Kri, evo ga. Opet. Ne. Morat ću mučko majstora. Zašto ovaj auto mora crka stalno? Zašto ne radi klima, mora držati otvoren prozor? Jedemo, prijavimo brak i onda idemo ko majstora. Okej, pojavila nam se još tri lampice. Ne radi prozor. Ne radi prozor. Ne radi, ni volan se ne okreće. Ne okreće se volan. Ma, znači, auto nam se skroz gasi, sve nam se ugasilo, ne možemo da okrećemo volan. Skroz nam je akumulator otkazao. Motanje volana na asistencija ne radi. Znači, ovo je gore nego na traktoru. Prozori ne može se podignu. Uopšte. Svetla nam rade bar. Rekao sam ti, ja gledala sam na Googlu. Problem je što akumulator nema kontakt sa autom, ne može auto da ga puni, nego mora sam da radi dok auto vozi. Šta je, idemo kod majstora pa šta bude. Aj jo, što će airbag? Ne radi airbags. Au, dobro, ja rekao da neće kući. Još malo napred. Joj, tamo gde su ona kola. Ja, gledaj, nema, ne vidi se koliko idemo brzo. Oh my god. Sve otkazuje. Ne. Eto, tu je. Godišnji odmor u kući. Godišnji odmor? Jo, nije valjda. Od muke smo prestali da snijamo, ali nekim čudom smo dospeli do sljedećih majstora, koji su naravno bili prebukirani jer su svi na godišnjim odmorima. Ostala nam je jedna opcija, da nekako pokrenemo auto i odemo do sljedećeg majstora koji je rekao preko telefona da može danas da reši problem. Auto iš ne može da ubaci u brzinu, mi smo sad ušli ovako napred, ja u rikvet ću mora da guram auto, jer ne može da ubaci u brzinu auto. Brate, ovako još nije crko. I to se sve desilo se u pola sata. Aj pa ću ga izgurat u rikvec pa onda da provam. Ne može gurat. Ne može pretežak je, brad. Sad izlaziš na put još malo. Daj, aj zajedno da guramo, što snijem ko budala, brad. Ajde. Čekaj, sam da ne izađe na put, pazi. Evo, pomoć će nam ljudi. Pazi, da ne izađe na put. Samo stanjte da je ljudima ne udarim. Op! Šta je? Jesi ugasio? Ugasio se. Ne možeš se upali, a? Ne možeš. Ko je sranjeli? Spustim. Ostali smo ga kod ovih majstora sa obećanjem. Ako budemo imali mesta ovih dana, popravit ćemo ga. Goci, ja smo otišli da završimo sve papire povodom našeg braka i promeni prezimene. Jel boli ruka? Ma, užasno je, gledao. Aj, jao, brate. Kao da imam neku bolest, brate. Koliko ti fali da kupiš novi auto? Ovoliko mi fali. Da, nemamo neke druge planove u životu. Sad bi otišla, brate, uzabi leasing odmah. Novo auto, nov. Nako uopšte u život nam se sad ne uklapa novi auto. Nije zbog para, zbog nekih drugih stvari, tako da. Šta ima novo kod te? Pare mi se auto. Šta još ima novo? Ruka mi je bolesna. Šta ima novo baš kod tebe? Imam žulj. Šta ima baš novo kod tebe? Imam novo prezime. Sad zvanično. Zvanično imaš novo prezime. Ću mi pokažem. A šta sve imaš novo osim prezimena, brad? Ovo je izvod iz matične knjige venčanih. Ovo ćemo sve da prekrijemo. Ispod piše Kesegi. Ja. Menjam ličnu kartu i pasoš i vozačku. Ja nikad nisam poljubio Kesegi u usta. Ne, ovo je Dario.
Dario! Što ste tako rekao, baš je odvratno. Baš je odvratno. Ovi mehurići, to sa što snimamo. To je inače alergija. Alergija na jednu mast koju sam ja mazao. Brate, ja možda stvarno treba da imam kod doktora, brate. Pa ja mislim da već treba. Ono, znači, citroen, brate, umire i ja isto umirem s citroenom. Što je fora kad popujem, jako me svrbi. Da možda ipak ne treba popujem. I znači da imam neku šugu, brate. Ajme, goc. Su to plihovi ispod? Da, da, plihovi su, sve to sve plihovi. A ja, brate, goc. Tako to što je žuto, to je krema, to nije ovaj, nije gnoj. I znaš, medium rare, znači nisi u životu ovako ispekla. Nikad, nikad. Pa ja sam generalno u životu nisam puno puta ispekla. Znaš, kakve će sad tu ožiljke imati? Ti nemaš problema. Hlad me ogrebo i ostao mi ovaj ožiljak. I on tu već tako 2 godine, znači. 2 godine? Da, bit će znači do kraja života. Pa od kad smo dobili hlad, to ono od početku bilo. A ovo, ja ne znam kakve će ja prste imati. Šta ima se kaže, brate? Auto je bio popravljen sljedeći dan, pa smo morali da se vozimo autobusem. Kretus nije bio dozvoljen, tako da je spavao kod babe. Citroen je na kraju bio u voznom stanju, ali treba još dosta toga da se popravi. A ovo bi bila priča o kvarnim točkovima i prstima. Hvala na pažnji.